bit će to prilika da se okupe svi oni kojima je na srcu Republika Srbija, koji podržavaju politiku koja daje konkretne rezultate, svi oni koji žele da budu brana politici agresije, politici fašizma i politici rušenja koja se demonstrira u brojnim gradovima Republike Srbije, a koju predvode Đilas, Obradović, Jeremić i mnogi drugi. Okupit ćemo se, želimo da govorimo istinu. Okupit ćemo se, želimo da još jednom celokupnoj javnosti pokažemo konkretne rezultate koje smo zajednički realizovali za sve građane, ne samo u Vojvodini, već za sve građane širom Srbije. Okupit ćemo se jer imamo šta da pokažemo. Okupit ćemo se jer želimo pre svega da podržimo predsednika Republike, njegov rad, njegovu energiju, ali da podržimo sve one koji su konkretnim radom učinili veoma mnogo za građane. Da podržimo one koji su od Vojvodine stvorili za kratko vreme bolje mesto za život, da podržimo one koji su pomogli izgradnju novih fabrika, obdaništa, škola i da pokažemo da imamo politiku, da pokažemo da ta politika ima svoj smisao, da pokažemo da nismo svi isti, da pokažemo da nismo rušitelji, da pokažemo da ne podržavamo nasilje, agresiju svake vrste i da oni drugi koji to čine gotovo svakodnevno na ulicama naših gradova, ne mogu da prođu.